zaslužujem ljubav, zaslužujem podršku, zaslužujem da jednostavno budem jednak član društva kao osoba sa invaliditetom. Zato što se podrazumeva da ja to ne mogu, jer sam osoba sa invaliditetom, zašto bi ja to mogla, zašto... I onda sam jednostavno samo probala. Da sam ja na cilju iz neke šoka, iz neke vrste tolike ljubavi ili sreće, ja sam počela istinski da plačem. Meni je bilo drago što ja mogu da pokažem kao osoba sa invaliditetom da apsolutno sve možemo. Meni je SOSIP doneo prijateljstvo, u prvu ruku, znači Ameriku i prijateljstvo. Bez njih ja verovatno ne bi otišla u Ameriku, niti upoznala ljude koje sam upoznala. Imala sam jedan vremenski period kada apsolutno nisam prihvatila svoj invaliditet i nisam bila srećna i prosto sam prvi put osjetila da sam ja prihvaćena u tom društvu. Bilo je osuda, bilo je toga da ja sada odustanem od svega što radim, ali vremenom shvatite da nema odustajanja. Apsolutno nema odustajanja, ali mislim da sam prvo sama sebi najveća podrška, posle brata i majke, zato što prosto sama sebe gurnam u to. Sama sa sobom odlučim da ću ja to da uradim i ja to uradim. To je vrhunac svega. Poslušaj moju priču. Poštovani slušalci, dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Poslušaj moju priču. Moja ova nedeljna gošća je Zoja Milinković, maturant 6. Beogradske gimnazije i moja, osoba koja mi je definitivno promenila perspektivu sagledavanja osoba s invaliditetom. Zoja, dobrodošla i hvala ti od srca što si deo mog podcasta. Hvala tebi na pozivu i meni je jako drago da pričam o ovako bitnoj temi. Počela bih od početka. Ti si naime stala prvo na skije, pa tek onda prohodala. Tako. Meni je to zaista impresivna stvar, jer mi je želja da naučim da skijam, to još nisam. Pa kako bi ti, šta bi ti izdvojila kao najveći izazov prihvatanja sebe, takve kakve jesi? Pa da, kao što si rekla, ja sam prvo stala na skije, pa sam onda prohodala sa 4,5 godine. Šta ti je bila najveća prepreka da prihvatiš sebe takvu kakva jesi? Jel postoji neki izazov? Da, postojala je fizička prepreka jer ja sebe nisam prihvatila kao osoba sa invaliditetom do kraja osnovne škole i to je bilo jako teško i onda vremenom kad sam odrasla, ajde kažemo, kad sam ušla u taj pubertet i u srednju školu, shvatila sam koliko zaslužujem i koliko mogu da naučim od drugih ljudi, osoba sa invaliditetom i šta sve mogu da uradim za sebe i za osobe sa invaliditetom. Imala sam lošu priliku da upoznam svoje društvo do neke druge godine, tako da sam ja i promenila odeljenje u drugoj godini i to mi je jedna od boljih odluka u mom životu, jer sam tada upoznala sebe i upoznala šta u stvari ja zaslužujem. Zaslužujem ljubav, zaslužujem podršku, zaslužujem da jednostavno budem jednak član društva kao osoba sa invaliditetom. Sada moje društvo mene zove da mi izlazimo, da se družimo i obavešteni su o svakom trenutku mog života i o sportu u mom životu, jer sport je jedan od bitnih faktora u mom životu, jer mene je sport promenio. Mene je apsolutno sve što sam uradila, to sam uradila sa ljubavlju. Jasno, da. Nekako si ovim otvorila dosta tema, ali da li ti je možda najveća podrška na ovom putu bila upravo mama? Tako je. Pa brat i mama, nekako je ona mene tu gurnula me i pokazala mi da mogu. Pokazala mi je, uvek je bila najglasnija, možda nije bila, možda nema taj isti stav da sada priča kao ja, da ima tu neku vrstu, da jednostavno se otvara, da se snima ili tako nešto što ja radim kao intervju ili tako nešto. Ne voli ona da priča mnogo, ali jeste bila mi najveća podrška i dalje mi je najveća podrška. Šta bi ti izdvojila kao prekretnicu u svom dosadašnjem životnom putu i koji je to moment kad si rekla sebi, što sam ponosna na sebe?
Bravo. Podeli se našim slušalcima. Pa, jedan događaj, to je u stvari, to je bio put u Ameriku. Put u Ameriku je za mene promenilo. U potpunosti promenilo zato što sam ja tada shvatila da apsolutno sve mogu. Ja do tada se uopšte nisam razdvajala od nekog bliskog kruga ljudi, znači od majke, brata i tako dalje. Tako da tih 15 dana su za mene bile najlepši i najteži u mom životu i jednostavno bi rekla osobama sa invaliditetom samo neka probaju i samo neka budu uporni kao što sam ja bila, da jednostavno, jer Amerika se jedanput dešava u životu. Jedanput se dešava, upoznate ljude koji su tu za vas, ceo život. Jednostavno postane kao član porodice. To više nije prijatelj, to je član porodice. Tako da za mene je to veliki korak u mojoj sportskoj karijeri i veliki korak. Posle toga se meni mnogo toga dešavalo. Puno trka, puno gostovanja i puno toga se desilo. Znači, na neki način Amerika je bila ta neka odskočna daska za tebe. Da, zanima me malo da mi konkretizuješ taj put u Ameriku, naročito taj sportski deo. Šta bi ti izdvojila kao taj highlight, nešto što te promenilo, nešto što je izdvojilo sve te 2 nedelje? Šta je ono sa čime si ti vratila iz Amerike i bila u fazonu, bravo za mene? Ja bih izdvojila penj uz veštačku stenu, zato što pre toga nisam uopšte imala priliku ni u Srbiji da se tako popnem uz veštačku stenu, zato što se podrazumeva da ja to ne mogu, jer sam osoba sa invaliditetom, zašto bi ja to mogla, zašto... I onda sam jednostavno samo probala i samo sam se, ajde kažem, gurnula u tu neku, u to nešto što ću da zapamtim za ceo život. Nekako vi se popnete uz tu veštačku stenu, onda pipnete onaj tamo ono zvono i vi ste u šoku, vi ste uspeli. Apsolutno ste uspeli znači, uradili ste sve što je do vas, ali da napravite nešto veliko za osobe sa invaliditetom. Da se osoba sa invaliditetom može popeti uz veštačku stenu. Nema predrasuda, nema nikakvih, nekako da se osoba sa invaliditetom da nešto ne može. Tako da je meni bilo neverovatno da sam ja tu uspela. Ja to, da ti sad kažem, nisam verovala u to. Nisam verovala u to, to se samo tako desilo. Ali osjećaj posle kad sam se spustila dole, to je bilo neverovatno. Jednostavno, nešto što ću uvek da pričam o tome kao najbolja stvar u celom tom putu. Možda je bilo teško u nekim trenucima, jeste, ali mi smo tu bili jedno za drugo, to znaš. Ali jednostavno, to bi izdvojila i izdvojila bi naravno biciklizam. Ono kad smo vozili bajs. Da, biciklizam je inače tvoja izuzetno velika strast. Da. Pomenula si trke. Pomenula si trke i donela si nam medalje od par njih. Pa reci mi, znam da je kolekcija izuzetno velika. Zanima me koju bi ti potencijalno izdvojila, znam da je jako teško, ali ko ti je nekako sada iz ove perspektive za srce priraslo, ono baš? Pa možda sa Beogradskog maratona ove godine, 21 km polumaraton. Zato što ja tada, kad sam krenula prošle godine u sve ovo, u sport, i nisam verovala da ću da dođem do tako velikog uspeha, da sam ja na cilju iz neke šoka, iz neke vrste tolike ljubavi ili sreće, ja sam počela istinski da plačem.
To se retko kod mene dešava. Tako da meni je bilo drago što ja mogu da pokažem kao osoba sa invaliditetom da apsolutno sve možemo. I mislim da se ljubav prema biciklizmu i prema sportu tek gradi i tek će da se gradi. Tako da to je nešto neverovatno prosto. Da. Zamolila bih te da kažeš par reči o Sportskom savezu osoba sa invaliditetom Beograd. Ulaskom u cijelu tu priču, šta se tebi promenilo u životu? Šta je tebi SOSIP doneo? SOSIP bi meni doneo mnogo. SOSIP bi meni doneo nekako sigurnost i pustili su me da prihvatim sebe kao osoba sa invaliditetom, da vidim da apsolutno sve mogu. I prosto sam uz njih u tih 2 godine odrasla. Prosto sam shvatila da moram da prihvatim svoju vrstu invaliditeta i da se ne sramim tog vrsta invaliditeta i da prihvatim druge osobe sa invaliditetom u potpunosti. Meni je SOSIP doneo prijateljstvo, u prvu ruku, znači Ameriku i prijateljstvo. Bez njih ja verovatno ne bi otišla u Ameriku, niti upoznala ljude koje sam upoznala. Što se tiče sporta, oni su meni doneli da ja mogu da u stvari učestvujem na trkama. Da tu ljubav prenesem i na toj stazi i svima okolo, tu neku iščekivanje da brojimo dane do te sledeće trke. Tako da su mi mnogo doneli. Doneli su mi samopouzdanje, doneli su mi više, jer sam imala uz njih i neko volontiranje i više gostovanja tako da su mi mnogo doneli. Nekako sam mnogo srećnija osoba kada imam takve ljude oko sebe i kada imam sport uz mene. I kada jednostavno je tu i sport je deo mene sada. Pomenula si sreću. Sad, zanima me da li si do sad možda imala neki moment kada si sumnjala da više nikad nećeš biti istinski srećna upravo zato što imaš invaliditet? Da, sumnjala sam da neću biti srećna i imala sam jedan vremenski period kada apsolutno nisam prihvatila svoj invaliditet i nisam bila srećna. To je bilo tokom početka srednje škole i trajalo je dug vremenski period, dok ja nisam odlučila da napravim jednu veliku promenu u svom životu, a to je da promenim odeljenje i da jednostavno shvatim koliko ja u stvari zaslužujem. Gde su me apsolutno društvo prihvatilo kao ravnopravan član društva, ne kao osobu sa invaliditetom ili ne kao osobu koja koristi štapove ili je neko kome treba pomoć. Jednostavno, ja dođem kod njih i jednostavno oni već znaju šta meni treba, bez da ja njima tražim nešto. I prosto sam prvi put osjetila da sam ja prihvaćena u tom društvu. Tako da nama to više treba, nama kao osobama sa invaliditetom treba više da osobe sa invaliditetom izlaze i da se pokazuju i da nije sramota imati osobu sa invaliditetom u okruženju. Jer kako ćemo da vidimo da li je osoba sa invaliditetom tu s nama, da li može ona samostalno nešto da uradi ili kada je ne vidimo. Mi postojimo, znači osoba sa invaliditetom postoji, samo što nje nije dovoljno vidljiva. Mi to treba da promenimo. Tako da polako ja vidim da se tu nešto menja, jer ja sam napravila jedan veliki krug ljudi koji mene podržava i koji mene zavoleo baš tako kako jesam. Jer ja se nisam apsolutno ništa promenila od devojke koja je tek upisala 6. Beogradsku gimnaziju ili bilo koju gimnaziju ili školu. Tako da samo se taj nekako pristup promenio i pristup osobe sa invaliditetom. I svakako ja mogu da kažem da sam ja trenutno najsrećnija
nego ikad što sam bila. A to je blagoslov, slažeš li se? Da, slažem se. A je li bilo nekih momenata kad si možda sebi govorila ja ne mogu više? Ma šta će mi to? Ma umara me, ne donosi mi nikakvu sreću trenutno, ne donosi mi nikakvo zadovoljstvo. Ja sam ista kao i pre, ja sam ista kao i pre 6 mjeseci. Je li bilo toga? Pa bilo je zato što sam ja išla na neke preglede i oni su meni govorili da sam ja sve gore i gore i lošija i onda su meni oni to nekako stavili u glavu da ja to ne mogu bolje i da sad bolje ja sad odustanem od svega što radim. To je bilo pre sporta, tako da svega što radim i onda se samo meni nešto u glavi promenilo. U glavi mi se promenilo da hoću neku promenu, da hoću da ubacim nešto drugo u svoj život i nešto posebno, a to je apsolutno bio sport u tom mom slučaju. Tako da bilo je osuda, bilo je toga da ja sada odustanem od svega što radim, ali vremenom shvatite da nema odustajanja. Apsolutno nema odustajanja. Da. Opiši mi jednu pripremu za trku. Objasni našim slušalcima kako se pripremaš za bilo koju trku po tvojom izboru. Pa zavisi koja je distanca, ali ako je 21, pošto sam sad na 21, jedan duži vremenski period, jedno mjesec dana, tako mjesec i po, gde ja prvo moram da shvatim da sam se ja uopšte prijavila na tako nešto. Da sam se ja psihički spremim da uradim tako nešto veliko. Jer je bitnija je ta priprema psihički nego fizički. Dobro, to ću se spremim, nije to toliko teško za mene, ali više je to neka volja, neka samopouzdanje. I prosto svaki put kada pričam sa mojim bratom, on ima stav kao pita me koja je sljedeća trka, da li si se prijavila za još neku trku, pošto vidim da nešto razmišljaš. Ja kao nisam još, ali razmišljam. Tako da, mislim, bit će još, to je tek krenulo, tako da. Zanima me, koji su neki tvoji uzori, tvoje neke vodilje, neki ljudi na koji se ugledaš, koji tebe vuku, ajde, žargonski rečeno, da ne odustaneš, da samo ideš dalje, da ne poklekneš i da ne posumnjaš. Ko su ti ljudi, mogu biti poznate ličnosti, mogu biti neki iz svojih bliskih okruženja, naravno. Ko su ti ljudi koji tebe čine takvom kakva jesi? Pa, opet ću da kažem, znači porodica, brat i majka i onda ide i prijatelji i svi ostali, ali moram da napomenem i Sportski savez osoba sa invaliditetom. Prosto ti treneri tamo su neverovatni jer oni samo mene gurnu u sve što hoću i kažu mi ajde idi, mi ćemo tebe da pustimo, ti idi, a mi smo tu da te podržimo. Tako da jednostavno tako, a i prijatelji i tako. Apsolutno svi. Mm-hmm. Ali, izvini što te prekidam, ali mislim da sam prvo sama sebi najveća podrška, posle brata i majke, zato što prosto sama sebe gurnam u to. Sama sa sobom odlučim da ću ja to da uradim i ja to uradim. To je vrhunac svega. Mnogo mi se sviđa taj optimističan stav i žela bih u tom ruhu i da završimo. Da li imaš neke planove za dalje i naravno za novogodišnju noć? Da li ćeš biti možda na nekom putovanju? Kako ćeš proslaviti ulaz u novu godinu? Što se tiče planova za sljedeću godinu, puno trka. Želim sebi da budem srećnija, da budem zadovoljnija, ali puno trka. Imam planova, možda čak Bokiški polomaraton, ne znam, to ćemo da vidimo, ali to mi je nekako prvo.
i polomaraton, naravno, sledeće godine, Beogradski maraton, to se podrazumeva sa mojim drugom, koji je u sve to krenuo sa mnom i prosto je on je tu u prvim redovima koji sazna za nešto što se meni dešava u nekom sportskom duhu i tako da imam planova, planiram da upišem fakultet, da upišem fakultet političke nauke pa ćemo da vidimo šta ćemo dalje. Zoja, najlepše hvala na izdvojenom vremenu i što si želela da upriličiš ovaj moj podcast. Hvala i vama, poštovani slušaoci. Vidimo se naredne nedelje i velika zahvalnost Osibu i mami Jeleni.